Juče je Tara Simov fizički nasrnula na Đorđa Milutinovića. Spekulisalo se da je Đorđe juče izašao iz rijalitija na kratko kako bi dao izjavu u policiji, obavio lekarski pregled i kako bi sa advokatom dogovorio da pokrene tužbu protiv Tare. Ispostavilo se da su te spekulacije navodno tačne. Sinoć je Đorđe pitao Anđela šta misli, koliko može da dobije na sudu, a ovaj mu je odgovorio da je Brandon dobio 10.000 evra za ono što je tužio Gastoza, kada mu je ovaj slomio nogu, a da on može verovatno da dobije negde oko 3.000 evra. Đorđe je potom objasnio da ga je Tara tri puta udarila u glavu i da ga je udarila nogom u stomak.